10 uveče je ona sa Expo gradilištu. Ovo je što snima Siniša Mali, on je bio šofer večeras. Da li jednom da ne odmeni. I hoću ljudima da kažem da je neverovatan napredak. Ovo su na ono što sam samo pre nekoliko dana video. I svakoga dana ljudi izuzetno rade. Svi šipovi su u Expo pobijeni. Sa stadionom kasnimo nekakvim mesec i pol ili dva, ali nadoknadit ćemo to vreme. A iza nas, ne možete sada vidjeti pošto je mrak, velikom brzinom napreduje izgradnja stanova, dakle, i 2500 stambenih jedinica, velika stvar. Ovo je najveće gradilište u istočnoj Evropi u ovom trenutku. Kao što vidite, u ovo vreme ima mnogo radnika, ima ih ovde sa desne strane koje ne možete da vidite. Ja sam ponosan na našu zemlju, srećan što smo ovo uspeli, ali ćemo morati da ubrzamo i morat ćemo da radimo više. Ja ću svaki 7 dana, najmanje, da obilazim Expo, to je i moj san, negde bila vizija svih nas i da zajednički promenimo lice Srbije. I samo za kraj, Boban je ovde, glavni Boban je ovde, ćemo stići stadion i sve ovo. Pa stićemo, moramo da stignemo. Expo će 101 dosta biti gotova, ako se stadiona tiče, nadoknaćemo na dva meseca. Biće i stadion. A Jurić, borit ćemo se.